Pozdrav dragi ljudi, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u novi video recept. Danas pripremamo košnice, čuveni starinski recept za jedan prelepi kolač. Krasi svaki tanjer sa sitnim kolačima i ja obožavam da ih pravim. Vidite da sam ovdje već pripremila kalup. Imamo i sastojke što nam je potrebno. 2 belanceta, treba nam 250 g šećera u prahu, treba nam 250 g mlevenih oraha i treba nam 50 g mlevenog keksa. Ovo ćemo sve lijepo da smiksamo, izjednačimo ovu masu i da dobijemo smesu za punjenje ovog kalupa. Ostanite sa mnom u nastavku videa, ja ću da vam objasnim i pokažem na koji način ja vadim oblik košnica i sigurna sam da će vam to olakšati posao i da nećete bežati od izrade ovog fantastičnog starinskog recepta i fantastičnih kolačića. Ja ih punim sa žumancima kuvanim na pari, neko puni sa eurokremom, neko sa... ja ću samo da podelim moj recept, a vi ćete da odlučite i da mi kažete i napišete u komentaru da li vam se sviđa. Najviše bacam akcenat na to da vam pokažem kako na najlakši mogući način da vadite oblik košnica. Znači da nema onog silnog lupkanja u sto i da vam ta forma ne izađe polovina, a polovina ostane. Tako da, ajmo sada da mi ovo sve smiksamo i da dobijemo jednu ujednačenu smesu sa kojom ćemo da punimo kalup. Želim samo jednu malu napomenu da vam dam. Ako masa vam je suviše lepljiva, slobodno možete dodati još malo mlevenih oraha ili mlevenog keksa. Ali to postepeno polako dodajte, ne sme masa da vam bude suva. Ona ipak treba da zadrži tu neku lepljivost. Ali lepljivost tam toliko da vam dozvoli da možete da radite s njom, da vam se ne vraća i ne lepi za prste. To odredite sami pod rukom. A to sve zavisi koje veličine su vam belance. Naravno nisu sva jaja iste veličine, zato i to malo oscilira ta gramaža keksa ili oraha. To nemojte znači striktno držati se baš recepta. Ja ću ga napisati onako kako jeste, ali evo moje iskustvo, samo taj mali savjet da vam da. Evo ga, došli smo sada do momenta pravljenja oblika košnica. Uzimamo naš kalup, ispod stavimo ispod ovog lista stretch folije. Evo vidite, unutra smo gurnuli stretch foliju. Uzimamo komad, možete slobodno ovako u keks. Jednu činicu stavite sa mlevenim keksom ili mlevenim orasima. Uzmete komad testa. Slobodno malo umočite u keks ili u mlevene orahe da vam ne bude lepljivo. Također isto za vaše prste možete mnogo lakše da radite i da vam se masa ne vraća za vašim prstom. I formirate oblik košnice. I jednostavno sada ona je sada prazna, poslije ćemo da je punimo kada skuvamo fil. Samo sam htjela da vam pokažem, evo ga, pogledajte, na jednostavan, brz način izvadili smo oblik košnice. I idemo sada da potrošimo svu ovu masu. Uradimo nekoliko komada i onda idem da kuvam fil kuvam na pari.
su žumanca i šećer u prahu. Na vrlo jednostavan i lagan način dobijamo formu i oblik košnice. Nadam se da vam se sviđa. Nadam se da će vam ovaj moj savjet ubrzati i olakšati posao i da nećete odustati od ovog starinskog prelepog recepta. Evo ga, dragi moji, došli smo do kuvanja fila za košnice. Imam 2 žumancita i imam šećer u prahu ovdje pripremljen. 150 grama šećera u prahu. Ovo ćemo sastaviti i samo ću ovo malo da izmiksam. I naravno ovo se kuva na pari. Imamo vodu i stavila sam vodu. Ovo ću samo malo da izmiksam. Evo, to je sva mudrost. I samo ćemo da sačekamo da se ovo voda proključa i da se ugreje i onda će i žumanca ova i šećer da se topi i da skuvamo lepu glatku smesu. Kada se ohladi dodajemo u to 125 grama margarina. Sa ovom smesom punimo košnice. Kao što vidite, recept je brz. Nadam se da sam vam olakšala punjenje i pravljenje forme košnica, tako da mali savjeti uvijek dobro dođu. Ovo je samo malo bitno da se ova žumanca termički ipak obrade. Evo ga, lijepo se zguslo, vidite. Ovo ćemo ostaviti sada da se ohladi i u ovo dodajemo pola margarina. Evo, dragi moji, došli smo do punjenja košnica. Fil se ohladio, izmiksali smo s margarinom i evo napunili smo. Ja još jedan savjet ću da vam dam i da ubrzate na još jedan način proces pravljenja košnica. Ovaj deo ovdje treba da se pravi poklopac od oblante, da se seče krugovi i da se lepi. Ja to ne radim. Ja to radim evo ovako, sad ću vam pokazati. Vratila sam činicu sa keksom, napunim košnicu i jednostavno samo je umočim u ovaj keks. I ja sam dobila zatvoren fil. Znači možete slobodno da je ostavite gdje god hoćete, neće vam ostati umazano od fila. To je poenta, zato se i stavlja ona oblanta, a ja na ovaj način zatvaram košnicu, tako da mi je to mnogo brže, jednostavnije i opet radi posao. Evo ga, op. I zatvorili smo. Ostavljamo i idemo dalje. Sada kad napunim nekoliko, onda ću da vam presečem i da vam pokažem da vidite kako to izgleda unutra. Presek košnice. Ukus, ja verujem da ste ubeđeni da je fantastičan. Hop, i evo ga, završili smo. Napomenula sam vam, ovo možete da radite sa dressing kesom, možete na ovaj način, kako god vi želite i šta god vama je lakše. Evo ga, zatvorili i upravo ću sada da presečem jednu košnicu. One se još nisu stegle, još nisu bile u frižideru, nisu se hladile. Pogledajte. Prelepa je.
Evo ga, košnice kako izgledaju. Pogledajte. Kad budu bile u frižideru, bit će naravno još mnogo lepše, malo će da se stegne. Sada nisu ni trenutak bile u frižideru, tako da idemo ovo da napunimo. Nadam se da sam vam olakšala i da sam vam pomogla. Nemojte se odricati ovih starinskih kolača, fenomenalni su, neki ukusi su stvarno nezamenjivi, ali evo, postoji načini na koji možemo sam proces da ubrzamo, da olakšamo sebi, kao što sam vam i rekla, kako sam ovaj kanal otvorila i sve ono što znam podelit ću sa vama, sve neke cake gde mogu da ubrzam, da vam olakšam proces, da podelim recept sa vama, zato sam ga i otvorila, zato sam tu, zato se družimo. I ako vam se ovo svidelo, naravno, dodelite jedan like, zapratite moj kanal, a mi se družimo u nekoj novoj avanturi. Ljubim vas puno, ostanite mi nasmejani, vedri i zdravi. I uskoro je novi video recept. Pozdrav ljudi!